Pustite novu seriju Gulperi. Radnim danima 18:10. Nisam drakonim, ne. Samo da utišam. A mi imam prijatelje koji vole da idu na zimovanje. Na to neko skijanje i to ja ne volim. Ja jedva čekam da prođe zima. Ne volim sneg. Ne volim skijanje. Ne volim sankanje. Ne volim da gacam po snegu. Ništa ne volim. Pa ne volim. Ali da ti kažem, možda to ima veze. Sad ću ti kažem. Evo mini analiza. Možda to ima veze. Kad smo bile klinke, sestra i ja, nismo mi baš bili imućni, ne bi se moglo reći. Smo bili imućni. Ali smo uspjeli da iskukamo da nam kupe matorci, zima, sneg, tad su bile zime, ovo je zajebavanje, da nam kupe sanke. I oni nam kupili drvene sanke, znaš kakve lepe sanke, bombona. I kao, ajde će da idemo na Brdašce da se sankamo, ajde. I Keva lepo kaže da pazite šta radite i kome dajete sanke, nemoj da polomite, brate. Jedan dan, drugi dan, treći dan, četvrti dan, mi leva jedna tu, jedna starija od nas, iz četvrtog ulaza, mi smo bili treći. Znači, mi leva iz četvrtog ulaza, daj jednom da se spustim, daj jednom da se spustim, naravno, kako ćeš da ne daš, ne možeš da ne daš, dete je to. I ona se spusti, da li udari u neki kamen, da li šta, polomi sanke. I toliko, to je ta moja karijera zimski sport, došli smo kući, Keva se drala. Čale se nije drao, samo rekao, sanke ste imali i to je to, zdravo doviđenja. Tražim druge, ma hajde, molim te, nema od toga ništa. Tako da, tu se negde završila tragično moja ljubav prema zimskim sportovima koja nikad nije obnovljena kasnije. Tako da, to vam je to, nažalost, ali tako je. Thanks to Milena. Nije Milena, nego Mileva. Ne znam gde je ta osoba sad. To je ona Mileva što je nikad ove stopala nisu bila prljava. Mi deca uvek idemo i uvek se usvinjimo i uvek smo blatnjavi i prljavi, a ona obuje one japanke, noge bele, prstići beli, sve pazi kako hoda, stisne one prstiće napred. To je tam levo. Ali dobro, šta da radi? Šta je tu, gospoda moje? Kako vam nije dosadilo da slušate stalno ovako? Ovo je meni bi dosadilo. Života mi ti kažem.